Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ću vam pokazati jedan jako interesantan način sadnje paradajza. Mislim da ovakav način sadnje verovatno još uvijek niste vidjeli i mislim da je odlična ideja, shodno onome što sam naučio o samom hranjenju biljaka, đubrenju i ono što sam naučio od lokalnih seljaka koji već stotinama godina sade biljke. Sve što vam je potrebno za ovaj način sadnje jeste naravno kvalitetan rasad paradajza, zatim jogurt kao aktivator bakterija, objasnit ću zašto, svež zagoreli stajnjak i svež stajnjak koji se još uvijek raspada, gdje vidite ovdje gliste, ima ovu svetlo brown boju. Zapravo stajnjak star nekoliko meseci, možda malo više. Dakle, prvo iskopajte finu rupu gdje će biti paradajz, da bi mu dali dosta hrane za njegov koren, jer je to suštinske važnosti za količinu plodova koje ćete dobiti. Što manje hrane, manje plodova. Dakle, slobodno iskopajte veću rupu, sadite manje sadnica koje će biti bujnije i veće. Dakle, to je neka rupa, kao što sam već pričao, oko 30 i možda malo više centimetra i u širini i u dubini. Tu rupu punimo sa zagorelim humusom ili pak možete kupiti naravno u radnji specijalnu zemlju za povrće koja je već ogorela. I tu rupu napunimo sa svežim stajnjakom. Zatim uzimamo jednu od sadnica paradajza. Tu morate biti, kao što sam već pričao, jako pažljivi da ne oštetite koren. Dakle, što manje cimanja, uvek ovako pritišćite stabljike kako bi cela zemlja ispala prirodno, onda šakom pridržite zemlju i okrenite na opačke. Nakon toga je lakše već ovako tresite sadnicu dok se koreni sami ne odvoje, koliko god je to moguće. Vidite, oni će sami početi da padaju i da se praktično odvoje. To je malo teže što su sadnice veće, ali ako imate strpljenja, uspećete bez ikakvog problema. Vidite, samo ovako tresete i na kraju se sadnica oslobode. Primjer radi, ja ću posaditi ovu sadnicu da bi vam pokazao kako. Dakle, vidite da koren uđe što prirodnije, dakle da se mnogo ne muči, ovako nekako. Iskoristite naravno sav višak zemlje da ga dobro ukopate. Nemojte mnogo pritiskati, jako malo okolo korena, uglavnom za početak. Tako nekako. Onda slobodno iskoristite ovaj višak zemlje koji ste dobili od saksije i naravno fine zemlje iz bašte. Dodat ću još malo humusa jer neću saditi. Dakle, ja sadim manje biljaka, a očekujem više plodova. Nekako mi tako deluje više produktivnije. Nego kad imam mnogo biljaka, onda moram mnogo da vodim računa o previše različitih biljaka. Ovako se posvetim njih 10-15 i to je meni dovoljno. Još malo. To bi trebalo tako da izgleda za početak. Odmah nakon sadnje
ili pri sadnji dajte paradajzu oslonac. Gledajte naravno da ga okrenete suprotno od sunca, da ne zaklanjate paradajz. Meni sunce dolazi sa ove strane. I pošto znam gde je koren, da je koren okvirno ovoliko širok, neću ga povrediti, tu ću paradajzu dati oslonac. I kasnije ga mogu vežati, naravno, da on bude stabilan. To je sada prvi korak. Sada sledi zapravo ono što pretpostavljam niste do sada radili i niste čuli za to, a jako je dobra ideja. Zašto? Dodat ćemo naravno okolo paradajza, napravit ćemo krug da bude udaljen oko nekih 15 do možda 20 cm od same sadnice. Napravit ćemo tunel. Polulučno, ako vam je teren na kosini kao meni, ne morate praviti s druge strane da se ne bi hranljivo slivalo dole. Ako vam je ravan, možete napraviti i pun krug okolo paradajza. Kako se to radi? Vrlo prosto. Ja ću to staviti ovde. Takođe, neka bude duboko koliko i sadnice, dakle oko 30 cm. I da naravno bude u blizini korena. Ovo će, vidjet ćete i sami, naterati koren paradajza da se širi, jer mu iz ovog ovde pravca dolazi sveže hranljivo. Ili vam svež stajnjak koji nije ogoreo. Dakle, on je pun glista, kao što možete vidjeti. Dakle, pun je glista. Dakle, gliste ga još uvek obrađuju. Dakle, nije spremno da stoji u sam koren, ali i tekako spremno da stoji na udaljeno mesto od korena. Ovako. I kada kiša pada, ona će zapravo prolaziti lagano do korena, zemlja to filtrira i paradajz će zapravo usvajati koncentrovaniji NPK, jer što je đubrivo svežije, to je ono jače i suviše jako za sam koren paradajza. Kada bi ovaj koren direktno posadili u ovaj stajnjak, stajnjak bi ga pojeo, jer nije još uvek kompostiran. Ali ako se nalazi na određenoj udaljenosti od samog paradajza, kiša će ga spirati, filtrirati, paradajz će se truditi da se širi kao vamo i dobijat će koncentrovani NPK iz stajskog đubriva. Ono što predlažem uspet, iako je samo stajsko đubrivo prilično poželjna hrana za, u ovom slučaju, gliste i različite mikroorganizme, nije na odmet da dodate i malo aktivatora. Dakle, malo aktivatora koji će dodatno privući mikroorganizme u ovom ovde predelu i zapravo brže kompostirati sam stajnjak. I zatim slobodno pospite ovaj stajnjak sa svežim jogurtom ili mlekom. Jedna i druga opcija je dobra, jer sadrži visok procenat kalijuma, ali jogurt je inače poznat po velikoj količini probiotika, različitih bakterija, jer i sam nastaje zapravo od istih tih bakterija i privući će dosta mikroorganizama koji će zatim pomoći da se ovde zapravo napravi jedna živost i da kiša kada bude padala jednostavno se približava korenu, koren krenuće kao ovom ovde delu, širit će se, jačat će, imat će vrhunsku ishranu i to će biti to. Na kraju to slobodno zakopajte. Ono što morate uraditi je da se odlučite da li ćete ići na malč okolo paradajza. Ja uvek biram, pokazat ću vam ovamo i zašto biram. Kao što vidite, ovdje imam sadnice paprike. Dakle, ja biram agrotekstil, znam da je agrotekstil zapravo plastika, veštački materijal, ali ga uvek pre biram nego malč jer je pre svega tanji. Vidite, on nije mnogo debeo. Tanak je i isprojektovan je na taj način da može padati ogroman pljusak, on će puštati bukvalno kap po kap kroz ove sitne
pore koje vidite. Dakle da zemlja nikada neće biti previše vlažna kao kad imate malč. Jer kad imate malč, malč će se bukvalno napuniti vodom, držat će veliku količinu vlage okolo biljke i samim tim može da stvara različite mikotoksine koji su na duže staze jako opasni po zdravlje naše jetre. Kao što vidite u ovom slučaju, iako je ovde stavio agrotekstil, ta zemlja nije toliko mokra, nema pečurke, suvkasta je, a opet dovoljno vlažna u dubini. Zato ja pre biram agrotekstil nego malč. I posle toga agrotekstil vam može trajati i do 7 godina. Vidite, ovde sam zapravo posadio i pasulj, i lubenice, dinje, zapravo sve ispod agrotekstila. Mislim da je za poljoprivrednike sjajna stvar. Tako da ili izaberite malč okolo paradajza ili agrotekstil. Eto, još to i sadnja je završena. Nadam se da će vam ova ideja biti korisna. Vidjet ćete sami koliko će vam biti krupnija stabljika i koliko ćete imati više plodova ako dobro i pametno prihranite ovu fascinantnu biljku koju svi obožavamo. Evo kako bi to trebalo da izgleda na kraju kada se postavi agrotekstil. Tako je paradajz zaštićen od direktnog pljuskanja zemlje u donje delove listova i naravno poznate Phytophthora infestant ili plamenjače. Na kraju dobro zaliti biljke i naravno u zavisnosti od kiše. Ako se sprema kiša kao što se kod mene sprema, nemojte preterivati jer će kiša dodatno navlažiti pa da ne bude previše vlage, ali u svakom slučaju dobro zalite biljke. I to je to. Nadam se da ćete imati puno sreće u ovoj sezoni.